Tender is the night, so tender is the night. There's no one in the world except the two of us. Šta je sreća? Pokušavajući da pronađem najoriginalniji odgovor ili neku najbolju definiciju, ovo pitanje postavila sam ljudima iz svog okruženja. I znate šta? Retko ko je umeo da se snađe sa rečima, ali zato svako je umeo da kaže kada je osetio sreću. I danas savremena psihologija ima mnoge dileme kada je reč o definisanju sreće. Sreću je najbolje kao emociju, osjećanje sreće, objasniti preko želje. Znači, ljudi imaju neku želju i onda se desi, ili oni sami ili neko im drugi pomognu u tome, da oni ostvari svoju želju. I onda osjeti zadovoljstvo. Ako je ta želja bila jako važna, onda osjeti sreću. Tako. I pojam sreća dolazi od sresti se. Šta se srelo? Srela se osoba koja ima određenu želju i povoljna prilika. To je neki cilj koji je oduvek bio svima najvažniji, tu se ljudi slažu. E, jedino se ne slažu u tome šta je sreća. Dakle, čovek od vajkada čezne da dosegne sreću, ali imate toliko mnogo teorija šta je sreća, kako se postiže, da to ne bismo stigli ni za 10 emisija da izložimo one najvažnije. Recimo, stari Grci su imali boga sreće Kairosa, koga su predstavljali kao golog mladića sa jednim perčinom na glavi koji je bio namazan maslinovim uljem i trčao je ko lud okolo. I kad vam dolazi u susret bog sreće, imali ste samo jedan trenutak da ga zgrabite za taj perčin, jer ako to uradite malo ranije ili malo kasnije, onda vam on isklizne. Tako? I tako su oni u stvari učili svoju decu da treba koristiti srećne prilike. Da ne postoji stalno prilika u životu, nego je treba prepoznati, iskoristiti i tako dalje. Kako danas ljudi shvataju sreću? Dakle, danas pod uticajem ovoga potrošačkog društva, pod uticajem kapitalizma, pre svega kad se kaže sreća, ljudi pomisle na to da imaju što više materijalnih dobara, da imaju što više novca, da imaju automobile, kuće, jahte po mogućstvu i tako dalje, avione. I naravno, osim novca, osim bogatstva, tu je i moć. To je ono što ljudi smatraju da je vrlo bitno. I naravno, opet karakteristika ovog društva, današnjeg, pogotovo zapadnog društva, jeste da se pod srećom podrazumevaju čuna zadovoljstva. Dakle, to je hrana, obilna, ukusna, zdrava, to je piće, seks, naravno tu su i opojne droge i tako dalje. Znači, konzumirati što više tih sredstava kojima ćemo mi prosto nekom prečicom doći do sreće. Znači, danas ljudi nemaju strpljenja, nemaju onog osjećanja da je sreća nešto na čemu treba raditi, nego žele sad, odmah i u potpunosti postići zadovoljstvo. Međutim, sreća ima i to neko dublje značenje, znači živeti srećan život, odnosno živeti neki zadovoljan život, a to otprilike znači da čovjek živi u skladu sa svojim vrednostima, da uspe da se tako organizuje i kao pojedinac i u profesiji i u tom nekom socijalnom smislu, da ima svoje potrebe zadovoljene i da ima neku stabilnost u vremenu. Znači da to traje, da se osjeća sigurno,
da to spada u neku njegovu zonu, da kažem, komfora. Tako da taj srećni život, koji opet može biti različit, ne mora to biti ništa materijalno i tako dalje, ali da se ljudi osjećaju ispunjeni i zadovoljni u svojim životima, da nisu ni suviše siromašni, ni suviše bolesni, da rade nešto što je smisleno, da imaju izgrađeno samopoštovanje, ali isto tako ono što je najvažnije, to je upravo taj neki intimni krug ljudi oko njih, koji u stvari im pomaže da prebrode raznorazne životne situacije, ali isto tako i u tom intimnom krugu odjekuju njihovi uspesi. Kad nešto urade, pa se napravi neka proslava, pa se to podeli sa nekim važnim ljudima. Tako da bi to bile, recimo, neke odrednice onoga što kažemo srećan život. Pitaj ga, ali hoće da jede. Hoće ti da jedeš? Nisam gladan. Doručak mogu i da preskočim. Ovo je ručak. Doručak si već preskočio. Pitanje sreće i tuge kao dva kontrastna osjećanja je u stvari filozofsko pitanje. Postoji puno pokušaja da se definiše šta je sreća. Nevjerojatno da nas je priroda tako koncipirala da kada nam je nešto lepo, udobno, komfortno, kada nam prija, obično kratko traje. Nekako izčili ta sreća. A kada je nešto teško, onda nekako dugo traje. Ja uvek navodim taj primjer da 2 minuta na zubarskoj stolici bez anestezije deluje kao 20 minuta, a poljubac sa dragom osobom je kao sekund. Znači, lepe stvari se negde podrazumevaju, je li? Imamo unutrašnje očekivanje da nam se trebaju dešavati samo lepe stvari, ali sreća je nešto vrlo neuhvatljivo. Biti srećan možemo na neki način povezati sa uspehom. Tako? Uspeh je kada čovjek ostvari svoje važne ciljeve, odnosno željene ciljeve, odnosno svoje želje, pa je zato zadovoljan, odnosno srećan. I sad tu postoje, da kažem, dve definicije ili dve sile. Jedna je ono što nam nude mediji. Znači, vi ćete biti srećni ako ste lepi. Jer ako ste dovoljno lepi, onda će se pojaviti pravi partner koji će biti bogat, koji će sve da čini da vas usreći i tako dalje. Znači, razne te neke fantazije o socijalnom uspehu. Vois le Dieu qui m'a faite, me fait courber la tête, et je sens que je tombe, et je sens que je tombe, mon cœur est presque nu. Muška fantazija je obogatiti se, pa onda kad je neko bogat, onda je dokazao svoje sposobnosti, pa ima razne dobre predmete, dobar auto, dobar brod, više kuća u kojima živi, može da putuje i tako dalje. Znači, to su neke, da kažem, socijalne odrednice uspeha. Šta misle drugi o vama, koliko ste uspešni, pa samim tim i srećni. Međutim, onda se ispostavi da neko je jako puno radio u životu, pa izvrši samoubistvo. Pa se svi čude pa kažu, jao, pa zašto se on ubio, da sam ja na njegovom mestu, kako bi ja uživo i tako dalje. I onda u stvari dođemo da je, ovo što vi kažete, prava vrednost je taj individualni uspeh. Kada neko živi u skladu sa svojim vrednostima. To mogu biti različite vrednosti, ali neko kaže, meni je važno to i to, i on živi svoj život i ne obazire se puno na te neke definicije sreće koji nam nude mediji, filmovi, literatura i tako dalje, nego i to mogu biti potpuno, znate, nepoznati ljudi. Mi često mislimo, ili mediji tako promovišu, da su popularne ličnosti, estradne ličnosti, da one imaju sve spektakularne živote, da divno žive, da su srećni, svi žele da budu kao oni, a u stvari veoma često je to vrlo naporan i prazan život, a da neko ko je potpuno anoniman u stvari bude jako zadovoljan time što ima, čuva to što ima i dobro se osjeća u tome. Tolstoj je napisao, ako želiš da budeš srećan, budi. Ali zašto je to tako teško? I zašto se na kraju, tragajući za srećom, svi pomalo osjećamo nesrećno? Narodna mudrost, jel, da bez makar dve nesreće nema sreće, pogađa nešto što mislim da je vrlo bitno, a što je zapravo jednostavna istina. A to je da nema nesreće, mi ne bismo znali za sreću. Dakle, sreća je
da kažemo sad ovako malo filozofski, sreća je jedan relacioni pojam. Znači, pojam koji je u odnosu sa nekim drugim. Kao što ne postoji svetlo, ako nema mraka, tako isto, ne možemo uopšte govoriti o sreći da nema nesreće. Jel? Dakle, čisto logički kad posmatramo. Ali opet sad ovako psihološki kad posmatramo, mislim da je jedna velika zabluda da su srećni oni ljudi koji nisu imali nikakvu patnju, nikakvu nesreću, nikakve bolove. Naprotiv, do one istinske, zaista sreće, dugoročne sreće, čovek u stvari ne može da dođe bez izvesne nesreće, ali koja je takva da je mogao da prevaziđe. Naravno, prevelika nesreća može čoveka da slomije, ali opet nesreća koju čovek je dorastao i koju uspeva da prevlada svojim snagama, zbilja može da ga očvrsne, ostalo kao što je to Nietzsche i govorio. Znači, nama su potrebne u suštini izvesne frustracije, kako bi se to reklo, osujećenja naših želja, da bi nas prosto vežbale naše sposobnosti, da bismo mogli da dođemo do toga da možemo da ovladamo i da se suprotstavimo budućim nesrećama, da prosto očvrsnemo. Znači što kod nas na Balkanu imate vrlo često da je sreća opasna. I zato ljudi kad kažu nešto lepo, kad se pohvale, ne znam, zdravljem, uspehom i tako dalje, brzo gledaju okolo gde je neko drvo, da kucnu drvo, da neče zlo. I to je imalo smisla, jer kad su ljudi vrlo teško živeli pre, recimo, 200 godina, onda nisu bili baš puno dana od tih 365 dana godišnje srećni. Da kažemo, to je bilo nekih 15-20 dana gde su baš onako dobro osjećali, a ostalo vreme je bila borba za preživljavanje i veoma često neki negativni događaj. I onda su ljudi naučili to kao, ako sam srećan, je baš onda se desi nešto loše i onda imate te razne magije. Recimo u Crnoj Gori kažu, kad si najsrećniji stavi kamenčić u cipelu, bolje da ti sam pokoriš svoju sreću nego da ti pokori viša sila. Ili danas neki ljudi koji su uspešni, pa prosto izgleda arogantno, kao kako si, dobro sam, dobro mi ide i tako dalje. I onda to drugi iritira, jer se ljudi porede, pa onda kada vide da je neko srećan, onda oni se zaključe koliko, da su isto toliko oni nesrećniji od drugog. Je li tako? Tako da ljudi skrivaju svoju sreću i kukaju ili se hvale iz pozicije žrtve, kao eto, jadan, ja opet moram da imam neki daleki put u tu, ne znam, odvratnu Ameriku, šta će ja tamo mesec dana, a u stvari želi da se pohvali, ali da bi neutralisao zavist drugih, onda to radi tako što je kao žrtva svega toga. Jelenko, što mi boli teme? Ima jedna tačka ovde, kad je dotaknem, ona me sevne, pa niz potiljak, niz vrat, niz kičmu, sve do kolena. A kolena kad ovako radim, pucketa. Čuješ li? Ne. Ništa ne čuješ? Neće. Pa šta bi to moglo da bude, a? To bi moglo da bude da si zarađao. Kažu da je životajna koju racionalni um teško može da dokuči. Nije stvarnost problematična. Problem smo mi sami. Moje iskustvo sa ljudima, pošto oni češće pitaju šta sa tugom, na svaki gubitak životni, naročito na gubitak partnera, prirodna reakcija koja se opet razvila kroz evoluciju, ako hoćete, prirodna reakcija našeg mozga je emocije tuge.
Tuga traje jedno vreme i ona nam pomaže da prebrodimo tu situaciju. Nismo kompjuteri. Ne možemo na gubitak voljene osobe da reagujemo ravnodušnošću. To su obično odbrambeni mehanizmi. U našoj sredini rasprostranjeni, na primjer, kad izgubimo partnersku vezu, jedan klijent me pitao, ali mogu ja da izađem iz ove situacije da me ovo ne boli? Ja sam iskreno rekao, ne može, to ne postoji. Znači, to znači da ste kompjuter, a ne čovek. Znači, bit će vam teško, bit ćete očajni. Tugovat ćete, ali to je nešto što će proći. Znači, jako je bitno da prihvatimo sebe i da prihvatimo svoje emocije. Dakle, na gubitak prirodna i zdrava emocija je negativna emocija, tugovanje, ali nam je ona potrebna. Ona nam pomaže da iz te situacije izađemo i da se pročistimo. Isto tako kada izgubimo blisku osobu u porodici. To su one teške situacije, ali onda je tugovanje također primereno u toj situaciji. Kao kada nam se dešava nešto lepo u životu, kada dobijemo decu, ali tako, kada završimo neki važan posao, prirodno osjećanje koje se u takvim situacijama javlja je radost, zadovoljstvo, sreća. Dakle, to je tako u našim genima. Ljudi se dele, uslovno rečeno, na dva ekstrema. Jedni su oni pesimisti, koji pomisle šta je najgore što može se desi, i koji su stalno namešteni, znači njihovo nesvesno uvek se pita kako da se zaštite ako bude ovo ili bude ono. I postoje ti optimisti koji kažu, ma, bit će se sve u redu, nemoj da brineš i tako dalje, tako dalje. I sad jedni i drugi imaju problem. Znači, pesimisti nekako ne idu napred, nego stalno se osiguravaju i zatvaraju te moguće negativne ishode, a optimisti često ispadnu naivni, jer veruju u neke pozitivne ishode i onda se ne zaštite dovoljno. Tako da je današnji stav da treba kod sebe gajiti jedno i drugo. Znači, pesimiste učimo da pozitivno razmišljaju, da osim toga što su zabrinuti, da imaju pozitivnu viziju budućnosti. Pokušavali su ljudi da izmere. I to je pitanje s čime, na koji način. I otkrili su da u nekim potpuno neočekivanim uslovima postoje ljudi koji kažu za sebe da su srećni i zadovoljni. Govorimo o tome šta je tuga, a mnogi ljudi opet pomisle bilo bi lepo da nemamo to osjećanje. I zaista mnogima izgleda tuga kao jedno štetno osjećanje koje bi bilo najbolje prosto eliminisati kao što izvadimo zub koji nas boli. Međutim, tuga takođe ima svoju ulogu. Dakle, kada nešto izgubimo, nešto što nam je dragoceno, bilo da je to nama bliska osoba, tu je svakako najveća ta žalost i tuga, ili kada izgubimo neku dragocenu stvar, kada izgubimo prijateljstvo, kada izgubimo nešto što je prosto nama duhovno bitno, kada izgubimo na kraju neki svoj socijalni status, čovek oseti tu tugu. Ali ta tuga istovremeno je odraz tog gubitka, izraz nečeg što je negativno, ali ujedno ona nam i pomaže da prevladamo to osjećanje. To ljudi zaboravljaju. Tuga traje kod jakih, velikih gubitaka. Intenzivna tuga mesec i po, znači 6 nedelja. To su pokazali istraživanja u različitim kulturama. I za tih 6 nedelja se upravo dešava to neko razvezivanje od osobe. Znači, neko nam je bio važan, ali on je recimo umro i nema ga više, ali ga ima u našim srcima, u našim glavama. I onda mi polako kroz taj proces tugovanja se sećamo raznih stvari i polako prihvatamo tu neku realnost. Tako da ja volim da kažem da je tuga drugo lice ljubavi. Mi svoj život u stvari možemo u potpunosti da sagledamo tek onda kada se približimo svom kraju. Znači, to je ona perspektiva koja na neki način jeste najbitnija.
Znači, naš razvoj jeste dugotrajan, mi se suočavamo sa raznim krizama tokom odrastanja, pa i u zrelom dobu, jel, kada steknemo porodicu, decu i tako dalje, gradimo neki svoj ugled u društvu, neku svoju karijeru, jel, mesto u profesiji i tako dalje. Tek kada dođemo u to doba, jel, to kada zapravo već smo u starosti, onda možemo da se osvrnemo i da shvatimo da li smo uspeli da dođemo do svog integriteta. Dakle, do onoga što smo mi i do svog identiteta u svojoj suštini i koliko smo uspeli upravo u tome, znači s jedne strane da prevladamo sve te teškoće, strahove, patološke, da savladamo nesreće, tuge i tako dalje i da opet napravimo neki bilans i toga koliko smo eto, imali lepih trenutaka i sreće, šta smo postigli. I naravno, ako je to taj, da kažemo, bilans pozitivan, čovjek osjeća da je uspeo, osjeća onu smirenost. Kaže, biće srećno i, kako se to u životu kaže, sa malim stvarima. Ali lično mislim da je jako važno da sami budemo kreatori svoje sreće. Da sami postavljamo svoje ciljeve kojima težimo. Da svaki put kada nešto važno uradimo u svom životu, da to bude razlog za sreću. Naravno, bit će razlog za sreću i kada se događa nešto u našoj zemlji i našim prijateljima. Znači, ima toliko razloga zbog kojih možemo u toku svakog dana bar po jednom da se obradujemo. Ali je jako važno da vodimo svoj život na način da donosimo mudre odluke koje će nas činiti srećnim. I da radimo one stvari koje će nas unapređivati trajno, a ne samo površno. Znači, nema tog čovjeka koji nije prošao kroz neke gubitke i dobitke, koji nije imao nešto što nije bilo planirano. I uvijek se govori ona lepa rečenica da ako sve ide kako treba, stavite kamen u cipelu. Čoveku je zapravo važnije i od sreće da nađe svoj smisao. Dakle, da nađe smisao života. Ako je našao taj smisao i ako se je rukovodio, ako mu je to bila ona linija vodilja i ako je, naravno, nikada ne u potpunosti uspeo da ostvari taj smisao, onda je on našao i sklad u sebi samome. Bilo da je taj smisao njegova profesija, bilo da je to porodica, deca, nekada to može biti i neki hobi, druženje s prijateljima. Sve to može čoveku biti smisao ako je uspeo u tome, ako je zadovoljan time koliko i kako je to ostvario, te svoje životno važne ciljeve, onda sreća dolazi kao posljedica toga. Jer kao što kažu, ukoliko sreću više jurite, ona sve više. Ce matin, la lune cette nuit a veillé mon ami. Moi en rêve j'ai vu éblouissante et nue son âme qui dansait bien au-delà des nues et qui me souriait. Crois celui qui peut croire, moi j'ai besoin d'espoir, sinon je ne suis rien. Ou bien si peu de choses, c'est mon ami la rose qui l'a dit hier matin.